su žurke u pitanju, obično bude zaista nekih nesvakidašnjih situacija, a ovoga puta nesvakidašna situacija dogodila se između Milice i Terze. Pa tako, svađa je nastala zbog Adama Džoganija, tokom sukoba on je pljunuo prema Milici, obezbeđenje je bilo tu, naravno, pripravnost, da ne bi, ne daj Bože, se desilo nešto, naravno, još gore, jer kada ljudi pobjesne i kada nasrnu na drugo, svašta se nešto može desiti, na svu sreću, ništa se ozbiljnije nije desilo, obezbeđenje je bilo tu da bi se spriječili, naravno, i neki veći karamboli, zaletio se Terze u jednom momentu na Milicu, a obezbeđenje ga je obuzalo, vuklo i nije dalo da joj čak i priđe i zabranilo mu je ulazak u Bijelu kuću. Njihov turbulentan odnos trese reality program Zadruga 7 Elita već neko vrijeme. Čas se mire, čas se svađaju, čas je on ljubomoran. Čovječe dragi, ukoliko sumnješ u svoju djevojku, ostavi je, ovakve scene nikome nisu potrebne, samo su neki od komentara na društvenim mrežama. Ali kažu neki da možda i oboje jure taj kadar, pa su te svađe i zanimljive. Šta će biti između njih dvoje do kraja reality programa, ukoliko je ostanu do kraja reality programa Zadruga 7 Elita, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i ispratimo.